Lokalni putni pravac u selu Sebečevo bio je u lošem stanju, a mešteni su teško dolazili do svojih domova. Radnici javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta poslednji dana rade na sanaciji tog putnog pravca. A u dužini od 150 metara radi se iskop otvorenog kanala koji će sprečiti da sledeća kiša odnese put. U kakvom stanju je bio put? A da, Boga mi u lošem. Znači, put nam je stvarno katastrofa. Šta da kažem, 21. vijek. I dalje vidiš odr, mučimo se. Znači, niko, evo, pozvao sam ovoga, što reknu, direktora Berina Ljajića, hvala mu, izašao u susret, postoje mašinu, da otvorimo kanale, što padne kiša, naspe se, ono se obretne odmah dolje na asfalt, kad nemaš puta, nemaš ništa. Što ono kažu, muka. Kako će vam vi radovi sad olakšati? Pa, dosta, Boga mi, znači, prvo sad kad se uradi, naspe se kanali, imaju sad, voda će da ide svojim kanalom i dosta će biti sad za sad. Radnici javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta rade sanaciju makadamskih puteva na više lokacija. Poslednjih dana intenzivno se radi i u selu Baletiće.